Dobrodošli u moj novi video. Danas spremamo pitu domaću vijaču sa sira i jaja na moj način. Sad ćete da vidite kako to izgleda. Opa! Ta-na-na-nam! Izvolite. Sad ću da vam pokažem kako se razvlače kore, kako se filuje, kako se mota. To možete i vi da spremite kod kuće. Idemo na recept. Pobrašnjavimo ovako je radnu površinku. I izvadimo koru koju smo stavili da nam stoji ulje. Evo, opa. Znači sad nju malko probrašnjavimo i polako s dlan pritisnemo ovako da toplota dlana odradi posao. Pobrašnjavimo je još malko. I onda uzmemo ohlagiju i blago je razvučemo koliko hoće, znači bez mnogo pritiskanja. Baš ovako kora kad bude kao što je ova. Može malo i s donje strane da izvučemo, da ima pregibi, da je vratimo i ostavimo da stoji 2-3 minuta da se prilagodi na sobnu temperaturu. Znači uzmemo koru sad u rukice, ovako, i polako ovako možda rastanjimo, desnice držimo i samo okrećemo u krug ovako. Testo odradilo svoje, odstajalo i nema greške. I možemo to da radimo. Opa! Opa! Gledajte kako se razvlači, samo od sebe. Možemo da okrenemo i na ovu stranu. Gledajte koliko krajevi ima debeli. Znači kad ima debeli krajevi, nema greške. Vazduh je sam duje. Znači sve radi umesto nas, naše samo da ispratimo. Ali još krajevi debeli, da se ne bi vrteli oko nju, će okrenemo, pa će povučemo, pa će ovde na opet krajevi stavimo pesnice, pa će povučemo i vazduh. Možemo ako da punimo s vazduh samo. Op, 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 op. Ona se izvuče, pa idemo. Pa idemo. A može da stavimo ruku pa da vučemo blago. Znači sve je stvar kako je vama lakše. Ovo mi je najbolje s vazduh. Sama se razvlači. Ovde je već došlo vreme da je prebacimo. Evo, počinje da puca, znači ovde više nema rastanjivanja na ovu stranu. Samo prebacimo ovih krajevi. Ko ne voli krajevi da mu bude ultra tanka pita, možda i se ček krajevi, ja to radim samo kad pravim slatku pitu. Evo ga. Opa, gledajte go šta jebate. Ja se mogu razvučem preko ceo stal, ali će bude mnogo tanka i onda će nadev da ispada kroz nju, tako da to nećemo da radimo. Sad uzimamo nadev i polako razmažemo oko dužinski. Ako je negdje pukla kora, mažite odmah iznad u cik-cak. Bitno da ga razmažete tako da zamislite kad umotate koru da ga ima svude. A onda ulje poprskate po koru, najbolje da iskoristite ovo ulje gde su stajale kore tokom noći.
Sad ćemo ovije krajevi što su preko stoda prebacimo unutra, da uvatimo tako nadev da ne može da ispadne kad ga urolujemo i pomoću stolnjaka urolujemo celu pitu. Gledajte, uopšte ne je teško, vrlo jednostavno. Znači, fatamo krajevi od stolnjak, podižemo uvis, prebacimo kokoru i dok podižemo, kora će sama da se mota. Gledajmo. Opa, mile. Ako se negde zalepila, malo ga pomognite. To je ono kad ga mnogo istanjite, pa hoće da ispadne nadev ili ako je tu baš pukla pa se zalepila, uglavnom nema nauka. Kad je smotamo, u pouljeno tepsiće uznemo i ovo kogu smotamo u krug kao u kolo da se vrti, samo još da zaigra. I idemo nova jufka, nova kora, sve iz početak, malo brže, ponavljamo postupak. Snimiš od mene? Ovo morate probati. I evo nas na samom kraju videa. Hvala vam puno što ste odgledali moj novi video, pa se družimo i dalje uz neke nove priče, reportaže, recepte. Vi isprobajte ovaj recept pa javite kako vi se dopao. Ljubim vas sve, prijatno, do nekog novog druženja.